Нема ништа боље од златног киткета. Паче хлеба, напокон ќе поести барем нешто. Не, тако сам хотела сладолед. Тако сам гладна. Шта се то чуе? Очигледно е некоме потребна наша помоћ. Ко сте ви? Хоћеш хлеб? Или златни киткет? Хоћу изазов. А мислим да ће бити забавно. Где смо да ми? Ой, ти си ту. Ћао. Ћао. Шта ћемо да радимо у првој рунди? Не желим шпагете. Хоћете моћи да ме изненадите? А, шпагете? То је нешто за сиромашне. Али потрудит ћу се да их учиним укусним. Имам најболје брашно. Такође сам нашла златно јаје. Па чак и златни прах. Да би моја паста била заиста скупа. Далје то све треба добро промешати. Мислим да је тесто спремно. Сад га треба добро развалјати. Далје ћу га исећи на танке шпагете. Урадит ће то уз помоћ округлог ножа. Да, шпагете су спремне. Остаје само да их скувам. То треба радити веома пажљиво да се не опечете. О, чега и ја где направим пасту? О, можда имам нешто у ранцу? Да, видимо. Ој, ој, колико смеће имам. Али ипак сам нашла оно што ми треба. То су инстант резанци. Треба их само бацити у чајник и сад чекати мало да се скувају. Ето, баш лако. Тачно, као зачин за своје шпагете користит ћу измрвљени чипс читос. Тако је. Како некултурно. Ема, боље пази на своје шпагете. О, не. Нећу да се опечем. Морам што брже склонити ову шерпу. Јао, шта да радим? Тачно. Направит ћу изненађење за Пејџ. Уместо јестивих шпагета, добит ће кутију са драгулима. Сигурна сам да ће бити пресречна. Кејт, шта то радиш? Ја ћу све радити по правилима. Покушат ћу да учиним своје јело што укуснијим. Прво морам просути сву воду и пребацити резанце у кутију. Тако је. А уместо зачина, као што сам и рекла, ће бити чипс. Супер! Али нешто још увек недостаје. Тачно, додат ћу пар гранчица зеленила. Овако ће јело изгледати свежије. Какав ужас. Пријатно, Пејџ. Кејтине шпагете изгледају врло чудно. Вау! Али Емино јело тако сјај. Једва чекам да га пробам. Како? Боли? Јел то заиста право злато? Због ових ланаца ми испао зуб. Какав ужас. Надам се да ћу моћи да вратим зуб на место. Фух, ема, то уопште није смешно. Надам се да ме барам Кејт неће изневерити. А никад у животу нисам јела шпагете са две гранчице. Мирис је добар. Ого, то је прелепо. Одушевљена сам. Кејт, честитам на победи. О, хвала, победила сам. Пресрећна сам. О, не победила, то није фер. Овај пут ми се једе нешто сладко. Спремите торту за мене. О, и ја јако волим тортице. Мислим да ћу успети да направим нешто укусно. Моја торта ће бити направљена од кора и златне нутеле. Узгрет, ова нутеле је најскупља и најукуснија. А шта ја да смислим? Очигледно ћу морати да правим торту од картона. А нисам сигурна да ће бити укусна, али то је свакако боље него ништа. Гледајте! Картонска торта? Фуј! Ја ћу украсити своју торту златном чоколадом. Хало, донесите ми златне чоколадне полуге, одмах. Тако је.
Sad ih treba rastopiti, jer mi treba tečna čokolada. Paige će biti oduševljena, sigurna sam. Moram da probam. Ispalo je vrlo ukusno. Ostaje mi samo da prelijem tortu ovom tečnom čokoladom. Napravila sam najskuplju tortu na svetu. Da, Kate. Čekajte, a gdje je ona? 1, 2, idemo! Vreme je za rok. O, hvala! Kao zahvalnost prihvatam sve vrste slatkiša. Ovoliko će mi biti dovoljno. Odlično! A vreme je da zalepim čokoladice za kartonsku podlugu. Tako ću učiniti svoju tortu malo prijatnijom. Nadam se da Paige voli ove čokoladice. Svaka mi čast. A divno. Oho, kakvu tortu Emma ima. Da, da, najlepša, najskuplja i najukusnija. Da bi moja torta izgledala još privlačnije, poprskaću tortu zlatnom bojom i zalepiti dragulje na nju. Eto kako izgleda prava luksuzna torta. Paige, probaj. Oho! A zlatna torta? A sa druge strane čokoladna? Probat ću prva čokoladnu. A šta je to? Zašto unutra neki karton? Ne sme se jesti. Ne, hvala. To sigurno neću jesti. Ali zlatnu tortu ću rado probati. Izgleda cool. Ova torta je stvarno zlatna. Prelepa je. Znala sam da ću pobediti. U trećoj rundi hoću da mi spremite hamburger. Ja ne jedem takvu hranu, ali pokušat ću da je spremim za Paige. Očigledno je da treba početi sa mlevenim mesom. Od mesa ću oblikovati pljeskavice. Ali ne pade mi na pamet da diram to rukama. Pljeskavice su spremne, sad ih treba ispeći. Uradit ću to u zlatnom roštilju. Tako će moje pljeskavice postati još skuplje. To je to. Mogu početi da sastavljam hamburger. Miris je super. Za početak ću staviti pljeskavicu na hleb. Dalje ide salata. Koliko me treba ova zelena glupost? Prava salata izgleda ovako. Nešto nedostaje. Dodat ću malo jestivog zlata. Tada će gornja lepinja izgledati još skuplje. Odlično. Kid, nikad u životu nećeš moći da skupiš pare na moj hamburger. Ne treba mi tvoj hamburger, imam svoj. Skoro je gotov. Hajde bre. Joj, izgleda da sam ga malo slomila. Morat ću da hvatam hamburger uz pomoć štapa za pecanje. Konačno mogu pojesti ukusan hamburger. Šta? Gde ćeš? To je moja hrana. Gotovo. Ovaj dečko je naručio puno ukusne hrane iz Meka. Sastavit ću svoj hamburger od svega toga. Sigurna sam da će ispasti mnogo ukusno. Da, McDonald's vole svi. Što? Prazno? Pa dobro, ne treba mi. O, svaki hamburger izgleda baš dobro. Wow! Ova je baš skup. Njega ću prvo probati. Joj, ispostavilo se da pare uopšte nisu ukusne. Ovaj hamburger izgleda baš spektakularno, ali nažalost uopšte nije lep. Na redu je hamburger Kate. To je nerealno ukusno. Najbolji hamburger što sam ikad jela. Kate, čestitam na pobedi. Emma, baci kotku. Pa dobro, ne moraš.
u poslednjoj rundi želim da mi spremite kokice. Zanimljivo. Verovatno će mi trebati kukuruz za kokice. Za početak moram otvoriti teglu. Prokletstvo! Glupa tegla! Morat ću sama da je otvaram. A zubima je to vrlo teško učiniti. Dakle, koristit ću motornu testeru. Oho, čak ni testere nije dovoljno. Eto ti, juj! Kako boli! Nemam pojma šta da radim. O, otvorila se. Sad mogu početi da pravim kokice. Sipat ću zrna kukuruza na foliju u vruć tiganj, nakon čega će zrna početi da iskače. Odlično, samo treba sačekati. Kakav čudan recept. A bitno je da je efikasan. Juj, juj, a vruće! Opekla sam se. A verovatno sam trebala sačekati da se folija ohladi. Eto, moje kokice su spremne. Mislim da će se peć svideti. A ja imam pravi aparat za pravljenje kokica. Samo treba sipati unutra zrna kukuruza i onda ukrasiti to sve sjajem. Zatim treba obavezno zatvoriti poklopac i onda se može uključiti. Jau, koliko dugo se spremaju kokice. Hajde već, glupi aparat. Wow, koliko besplatnih kokica. Jau, kakav užas. O, odakle je tu toliko kokica? Wow, ovog će mi sigurno biti dovoljno da se najedem. Super. Wow, baš ukusno. Ema, svaka ti čast, bravo. Mogu čak i ležati ovim kokicama. Hoću da se kupam u njima. Hvala, Peć. Drago mi je što ti se sviđa. Poslužite se. Subscribe-ujte Multido da ne propustite nove zanimljive izazove. Pišite u komentarima koju hranu iz ovog izazova bi hteli da probate.